Što se tiče lovne sezone koja je prošla, mi smo je završili zvanično 31. januara. Imali smo upravni odbor. Na upravnom odboru smo doneli neke odluke koje se tiču lova. Obzirom da je u lovištu sada pre svega biološki lovostaj, mi smo doneli odluke da se zabrani sav lov pre svega na predatore, na divlju svinju i na pernatu divljaš, sve ono što sada po kalendaru lova i može da se lovi, ali smo na neki način i zbog afričke kuge i zbog neuznemiravanja lovišta doneli ove odluke da smo lov, znači, zabranili za sve vrste divljači. U ovom momentu je na području našeg lovišta i našeg lovačkog udruženja, kao što znam da se to isto donele odluke i u Babušnici i u Beloj Palanci, da se zabrani lov. I u tom smislu neće biti lova sve negde do proleća, do maja meseca, kad se otvara lovna srndaća. Vidjet ćemo kakva je situacija. A ovo hoću na neki način da obrazložim odluke upravnog odbora iz razloga. Na predatore smo ispunili plan i u nekom delu ga i premašili. Prema tome nismo ni imali više mogućnosti da možemo još loviti predatore, pošto smo u februaru mesu predvideli neke mini hajke, neke lovove na predatore i tako dalje. Obzirom da je situacija takva, mi smo vezani za planska dokumenta, sve se radi planski, svake godine šta se može, u kom broju, koliko jedinke odstreliti. Mi smo na taj način ispunili sve planove i premašili ih i iz tog razloga smo doneli odluku da se to stopira. Druga situacija što se tiče lova na divlju svinju, nemamo određeni broj koji je predviđen planskim dokumentima, da nismo odstrelili, nismo negde 50% i manje smo ispunili, ali je sve to zbog afričke kuge, sve je to zbog toga što smo imali puno zaraženih i ono što smo bacili, što smo morali da, kako se kaže, bezbedno uklonimo u saradnji sa komunalnim preduzećem Pirotskim i u saradnji sa Veterinarskim institutom iz Niša, mi te jedinke nismo mogli da evidentiramo i iz tog razloga smo imali manji broj odstrela, pre svega divlje svinje. Takođe mogu da naglasim da imamo manji broj odstrela srneće divljači, ali mi iz godinu u godinu tu situaciju popravljamo i imamo sve bolji i bolji što se tiče toga odstrel i mislimo da ćemo u nekom periodu naredne godine dostići neki optimalni odstrel. Mi smo zadovoljni pre svega što se tiče populacijom druge vrste divljači osim divlje svinje. Divlje svinje nam je 10 kona u lovištu i iz tog razloga mi smo i prekinuli lov. I u tom smislu gledamo da ono što može da preživi, ono što nije zaraženo, ono što je biološki u krajnjoj liniji u mogućnosti da se izbori sa virusom, da dobije neki stekne imunitet, da u tom smislu ta divljač preživi i da u krajnjoj liniji poboljšamo broj populacije kod divlje svinje. Ostalom vrstom divljači smo zaista zadovoljni, imamo, šta više da kažemo, i povećanu brojnost i vukova, šakala pre svega koji se sada širi s Srbijom, koji je došao sa Karpata i svake godine ga ima sve više. I što se tiče ostale vrste divljači, zaista je dobro. Šta radimo? Radimo pre svega, naseljavamo naše lovište sa divljači i to pre svega sada smo opet uneli 320 fazana, vršimo prihranu divljači, zaštitu, pravimo hranilice, pojilice i tako dalje, sve ono što se tiče poboljšanja i fizičke kondicije kod divljači, zdravstveno i sve ono što u tom smislu može kroz ishranu i sve ostalo da se poboljša. Mi smo tu u našem udruženju unazad nekoliko godina, krećemo se oko 800 članova. Ove godine imamo, reći vam tačno, odnosno na prošlu, mislim da 67 članova manje. Opet je to odraz onog što se kaže stanje u lovištu, to pre svega afričke kuge, nismo nekoliko meseca lovili. Svi savesni lovci su i dalje ostali odani članovi, uplaćuju članarinu, znaju da samim tim pospešuju i lovstvo i lovačko udruženje da može da se izbori bar finansijski sa svim ostalim zahtevima i tu su većina, znači preko 95% lovaca su zaista i dalje članovi. Jedan određeni deo nije u ovoj godini uplatio članarinu, članarina je bila 9.000. Sada smo doneli odluku na upravnom odboru da predložimo skupštini da se poveća za 1.000 dinara da bude 10.000 članarina. Mislimo da to zaista nije puno i rećemo da mi sigurno, bar u mom mandatu ili ova zadnja dva mandata, preko 7-8 godina, mislim da uopšte možda i više članarinu nismo povećavali.
obzirom na situaciju samu i finansijsku i u društvu i u našem gradu pre svega. Uvek se trudimo da imamo, što se toga tiče, sve te parametre u vidu i da na taj način ispoštujemo naše lovce.